Novi trener Mure, ki je na tem mestu šele nekaj dni, se je na tiskovni konferenci predstavil javnosti. Najprej se je predstavil in strnil vtise prvih dni. Meni je čast da budem ovdje i da budem trener Mure. Zaista je onako ambijent ceo ovdje fudbalski pravi i navijači i stadion i kompletno neki dojam. Što se tiče ostalih stvari, imali smo jako malo vremena da nešto puno dobijemo oko ekipe, neki kompletan dojam, samo 2-3 dana smo radili sa ekipom, ali ono što mogu da kažem i sad i posle ove utakmice, da je za nas, opet kažem, najbitniji bio rezultat i da jednostavno najviše smo se bavili psihologijom igrača jer nismo imali puno vremena i najbitnije mi je bilo da vidimo da jednostavno okrenemo celu tu priču iz nekog negativnog skora, da izađemo u neki pozitivan skor. Naravno da bi lepo bilo da smo pobedili i da smo uzeli 3 boda, malo nam je falilo par minuta, ali opet mislim da moramo na kraju kad podvučemo tu crtu da budemo zadovoljni, da smo uzeli bod na gostovanju, da smo ostali bez igrača, igrali 20 minuta čak i sa 10 i da se jednostavno okrenemo sledećoj utakmici. Na tekmi Bravo Mura ni bil pomemben lep nogomet, niti o tem nihče ni razmišljal. Nas juče nije zanimao fudbal. Nas je juče zanimao rezultat. I znali smo da to neće izgledati onako kako mi želimo. Jednostavno, ja to moram da kažem, Mura neće izgledati onako kako ja želim dok ne bude se prošle pripreme i dok ne bude se uradila selekcija igrača i dok se ne bude dobilo vreme da se uradi ono što ja želim da Mura igra. Sada u ovom trenutku ja sam dobio jasan cilj kluba, a to je opstanak, da se osigura. Mislim da smo na korak od toga. Jasan cilj kluba da se okrene negativna atmosfera, negativan niz u neki pozitivan rezultat, što smo već sad protiv Brava uspeli. Ali ako neko misli da neko može da napravi igru za 3 dana i 2 treninga ili sada još 2 treninga pred Radomlje i da pokaže odmah neku promenu u smislu igre, lepote, toga neće biti. Znači jednostavno to je realnost, toga neće biti, bavit ćemo se rezultatom, najbitniji nam je rezultat i želimo da imamo osiguran opstanak što pre, da bi mogli onda da se posvetimo, okrenemo planu za sledeću sezonu i da jednostavno vidimo sa klubom u kom pravcu ćemo da idemo. Slišati je, da bi bilo treba ekipo pomladiti. Kurtošić naj bi si zaželel pomladiti ekipo. Pa ja sam neko ko je prepoznatljiv po radu sa mladim igračima. Ja sam imao najmlađe ekipe uvek gde god sam radio do sada i te ekipe su uvek bile najmlađe u ligi po proseku godina. I ova sad situacija u Bravu gde smo mi na go stavili momka od 17 godina koji nikad nije bio senior je još jedan pokazatelj šta ja želim i šta mislim da je dobro za klub. Naravno, ne na uštrb kvaliteta. Ja ne delim igrače na starije i na mlađe. Ja delim igrače na one koji mogu da daju klubu i ekipi i na one koji ne mogu. Tako da mislim da na silu praviti mlade igrače, mladu ekipu, nije dobro za klub. Ali da mi moramo da težimo tome kao neki klub koji mora da živi od prodaje igrača, jednostavno to mora da se zauzme takav stav i takav kurs. Nekada mladog igrača morate i da istrpite, jer to je normalno sa mladim igračem. Ali opet kažem, mislim da je najbitnije da klub zauzme jasan stav u kom pravcu želi da ide. A moj stav oko toga se zna i tako sam i doveden i tako sam i došao ovde. Ja želim brzu ekipu, ja želim ekipu koja može da igra visoki presing, ja želim ekipu koja može da igra tranziciju, ja želim ekipu koja može da igra modern fudbal. Da bi to sve se sklopilo, znači mi moramo da krenemo od nule. Mi moramo da krenemo od selekcije igrača, od priprema, od pravljenja ekipe, od pravljenja igre, od pravljenja modela igre koji mi želimo da bi dobili neki rezultat posle nekog vremena i da vidimo tada gde smo i šta smo. Odločitev za 17-letnega igralca torej ni bila samo trenerjeva. Ja ne mogu da kažem da je to bila samo moja odluka. Naravno, moja odluka, jer ja sam šef struke, ja donosim konačnu odluku. Ali u dogovoru sa trenerom golmana i iz razgovora sa njim, gde sam ja zaključio da jednostavno momak posjeduje prvo i na treningu, naravno smo videli da on ima kvalitet, to nije sporno. Ali meni je najbitnije bilo da vidim njegovu reakciju i njegov karakter. Znači, kada je njemu saopšteno da je on možda ta opcija koju ćemo staviti na go. Ja sam video po njemu da je on jednostavno hladan, kako bi mi to rekli, kao špricer.
da njega to ne dotiče, da je on spreman 100% u glavi, karakterom da izađe na teren. I to je ono što je meni prelomilo da on bude taj. Jer jednostavno ja mislim da mladi igrač, svaki, ima neverovatnu želju da se dokaže. Ima neverovatnu želju da napravi karijeru. Ima neverovatnu želju da pokaže. Nekada oni u tim željama i preteraju i ne pokažu ono što očekujete od njih. Golman je specifično mesto. Ali on mi je dao, jednostavno ulio mi neko samopouzdanje. Meni, kao treneru iz razgovora sa njim. I ja sam prelomio da on bude taj. V nadaljevanju Kurtošić nadaljuje z vtisom prvih dni na mesto trenerja Mure. Pa ja sam zaista prezadovoljan, ja sam to i rekao. Mislim da su me prihvatili odlično i mislim da jednostavno nije teško prihvatiti trenera koji je do skora igrao fudbal, koji njih razume. Mnogo je teško izgubiti 5 utakmica u nizu u jednom ovakvom klubu, u jednom ovakvom ambijentu, sa jednim ovakvim navijačima, pozitivnim, koji traže ono što oni žele da vide. To je normalno. Oni traže pobede, ovo je njihov klub, ovo je veliki klub. I njih ne zanimaju uzroci, zbog čega, kako, šta. Oni samo gledaju utakmicu i rezultat. To je normalno. Tako da ja njih razumem, ja sam neko ko je otvoren u pristupu prema igračima. Ja sam neko ko je u slačionici direktan i neko ko kaže ono što misli direktno u slačionici. Ne u novinama, ne okolo, ne bilo kome, negde tamo na nekom, ne znam, kafi ili tako. Ja sam neko ko uđe u slačionicu i kaže ono što misli direktno. I mi to rešimo u slačionici. I to je od prvog dana njima postalo jasno. Jednostavno, to mora da bude tako, oni moraju da rade svoj posao za koji su plaćeni kao i ja, ali mi u slačionici moramo da imamo familijarno odnose kako treba. Znači, tu mora da se zna prvo ko je šta dobro uradio, ko je šta loše uradio. I onaj ko je šta dobro ili loše uradio mora to da prihvati, ispravi i mora da bude bolji. Jer to je za dobrobit svih nas. I u tom nekom pristupu sa njima da ja zaista volim puno da razgovaram sa igračima. I da jednostavno menjamo mišljenja, da znam kako se osjećaju, da znam šta im prija, da znam šta im ne prija. Ali moraju i oni da uklapaju neke svoje stvari u ono što ja tražim od njih, što je normalno. Ako tu nađemo tu žicu, a ja mislim, opet vam kažem, da smo je već našli, jer jednostavno prihvatili su i da odigramo utakmicu na kako smo je odigrali sad protiv Brava, na taj način. Možda bi neko od njih rekao, pa znaš, ali zašto ne idemo da igramo više, zašto nismo igrali pressing, zašto nismo... Jel me razumete? To nije nešto što je lepo za oko, ali je svrsishodno za rezultat i svi su odradili posao. Čak smo i menjali pozicije nekim igračima. Neki igrači su igrali pozicije koje nisu prirodne za njih, ali je situacija nalagala da to tako mora da se uradi zarad rezultata. I svi su odradili svoj posao 100%. I s te strane mislim da smo to što me pitate oko odnosa već dobili na tom nekom nivou da možemo da kažemo da je to dobro. Tako se je torej po tekmi Bravo Mura predstavil novi trener Mure Ivan Kurtošić.